Kanal Eksplozija vam prikazuje. Zadrugari i publika doneli odluku, njih dvojica su nominovani. Oni će se boriti za opstanak u Beloj kući. Petak veče je u Beloj kući rezervisano za nominacije, a ovo nedeljni potrčci su bili Nataša i Zola. Zadrugari su svojim glasovima odlučili da u izolaciju ide Zola, a on je jedan od ukućana koji će se boriti za opstanak u Zadruzi 3. Nakon što je Zola nominovan od strane zadrugara, on je dobio mogućnost da se oglasi povodom ovoga. Iznenadila me Borina nominacija i ja njega nikada ne bih nominovao. Zaslužujemo i jedno i drugo da popričamo i popijemo kafu. Mislim da ću ja biti taj koji će je pozvati da popričamo ako Miljana ne bude htela, okej. Malo me iznenadio Janjušev komentar jer se dvoumio koga će nominovati. Isto povodom Miljaninog izlaganja ne želim da me njeni glasači podržavaju, rekao je Zola, a nakon njega je dala svoj komentar i Nataša. Nisam očekivala ovoliko pozitivnih komentara. Želim da se zahvalim svima koji me nisu poslali u izolaciju, rekla je Radanova. Voditelj Amidžić je najpre podigao Orozovića, Cecu Kitić, Gajića i Reljića. Prethodnih 7 dana i publika je glasala, a najmanju podršku je dobio Ivan Gajić, te će on pored Zole provesti noć u izolaciji i boriti se za opstanak u Beloj kući. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.